izgledalo loše. Delo je da je sve okej. Subota? Znači, radimo danas. Dobro. Konačno novi predivni dan. Da? Da. Mislim da je misija završena, da. I da su shvatili. Ali nisam sigurna. Mislim, bolje da se čujemo ponovo negde 2064. Da, po lokalnom zemaljskom vremenu. Naravno, Kelj je uspeo savršeno. Jo, telefon. Uf, da li je preživao neki mobilni operator? U, dobro, imam Facebook, imam Twitter. Dobro je. Ovo definitivno nije u redu. E, samo me zanima da li će neko za ovo da odgovara. Gde je Mara? Maro? Maro! Ju Bože, na šta ličim, kakva mi je kosa. Evo! Dobro. Aj, a nije tako nije strašno. Nije mnogo strašno. A šta? Nije mnogo strašno. Ja da ostavim kilj sada, to je problem. Sada je onako treba da se spremamo. Evo. A gdje? Sjajan ti je styling, Maja, za sređivanje. Apokalipsa. Ti nije sve cvaknuo. Nije me to će zagasniću i na apokalipsa. Čekaj. Dobro. Gde ćeš ti? Čekaj. Uzi. Ja ne čekaj. Odu ja da vidim. Samo diskus herne. Odu ja da vidim je li došla uopšte publika danas. Vidi, vidi, ima li koga. Dobro. Smo same, a? Aha. Da, sam. Ovo izbacuje. Aplauz za Marine čizme, ove unseksi. Izvinite ako smo danas malo musave i čupave, vidite da smo iz, iz pravog skloništa, osim Maje. Maja ima rešenje za svaku situaciju, a i ovaj zeleniš je tu. Pa da, konačno kraj mesoždera imam. Pa to ćeš sad da nam objasniš, sve ne sumnjam da se da nam objasniš. Ali svaka je u svom maniru izašla, u stvari. Ona svaka ko brine o društvenim mrežama, Nataša večito zabrinuta za neko ovo, mora da odgovara. Maja u dosluhu sa vanzemaljcima, a tako dalje. Ja prvo gledam šta mi se dešava na glavi, pa tek onda... Da, ti kažem nešto, meni je ovo... Ja ne znam, za mojih mladih 40-ta godina, meni je ovo već treći, četvrti, peti smak sveta. Ja nešto nisam mnogo ni verovala u njega. Meni je bilo lepo se družim s vama. Sam ponovila knjige i tako. Ovo je za sklonište, ali pamtim svoj najomiljeniji smak sveta, kao Kobajagi pre 15-ta godina, na primer, kad su najavili, ne smak sveta do duše, ali tako je sve izgledalo da će biti na beogradskim ulicama, kao pomračenje sunca, ali neko veće nego što je bilo do sada. Yes. Malčice se onako u toku popodneva smračilo, kao da je jako oblačno. Popaljena sva rasveta. Ja živim na jako velikoj ulici, stojim na prozoru i vidim nema živog čoveka. Oni su rekli da se ne izlazi na ulice, da je to opasno. I da se spuste roletne. Ja sam bilo u to vreme u Crnoj Gori, tamo je tek bilo vanredno stanje. Kako pa tamo nema ovih ekoloških promena? Ne, mislim, ne stiže samo do granice. Ja sam došla sa Haleovom kometom, tako mogu da vam pričam o tome, ali nadam se da ću videti i drugi put. Šta smo mi sve donele, to je sada poenta, pošto smo preživele nekako. Maja, se sećaš ti onog iz filma Biće skoro propast sveta? Nek propadne, nije šteta. Eto, tačno tako. Da vidimo, šta je, ko je ponela? Maro, šta si ti žene ponela? Kako bih vam rekla, ono što je meni moglo da nedostaje... A punjač, duša, je spodila punjač. Sve punjače.
veče. Ponela sam ovi da bismo se zabavljale, devojke, da ovi mogu kasnije da ostavim deci. Da, kako vam je mama preživela, znaš? Ej, ljudi, ja nisam završila s telefonima. Dobro, imaš još telefon. Što nas ne slikaš? Svaki slučaj. Slike, ali devojke, pošto sam ja vrlo u fazonu da ću preživjeti ovaj smak seta kao što sam ga preživala, ja nisam želela da rizikujem da ne budem u trendu, bar kad su lakovi za noktu u pitanju. Ali ljudi, ovoga puta su samo zelene i plave nijanse. Majo, pomozi mi. U skladu s prirodom. Ne pada mi na pa. Šta? Vi kako se slaže sve? Alo, lapsite je odmah. Odmah, nek ne stane sa lica zemlje. Alo. Ova rasa se neće nastaviti, garant. E, ali ljudi, ali čekaj, svetlo plavu i nebu plavu. E, daj mi plavu. I petrolej, i zelena, kao kelj, čovječe, slažiti se u tvoj petrolej. Se slaže s minđusom. E, nema kraja, mogu do kraja da vadim. Maja, odmah lakiram. Maja, da. Odmah lakiram. Ajde, ja ću te lakiram. Hoćeš kao kelj ili kao haljine. Nemoj to, nemoj to, izbrat ću ti ja drugu boju. Imam sve nijanse, dakle, u trendu ovoga puta plave i zelene. Morala sam se obezbediti za sezonu. Ja sam ponela isto telefon, to ste videli. I ponela sam nešto da jedem, ali ne samo da jedem, nego voćke koje prave muziku. Nema kraja. Kelj, a što se drugog tiče, važno da imam sunce, da imam vodu i ne treba mi ništa više na ovom svijetu. Ja moram samo, ja sam u čudu. Mara, koliko imaš lakova? E, ne, ne, ovo su samo plave nijanse, dakle, ne znam da li kako... Znači, tebi nije čudna moja kruška, nego nije lakovi. Ne, ne, tebi su, tebi kruška je potpuno u redu. Pa to je strašno. Alo, i ovu da izbrišete odmah sa lica planete. Čekaj, ali ti svira kelj ili samo kruška i jabuka? Kelj je došao sa mnom sa druge planete. Koliko se slažu, pogledajte moje, znači, sve što sam ponela ide u tvoju jalu. Ne me rači, Marović. Dobro. Ja sam ponela moj omiljeni šal Čebenca, nikad ne znam šta je, ali je dobar za ove prilike. Imam i ovaj Pepa Pras, ali to sam tu dala deci sad nekoj. Svoju decu sam zbrinula na ovaj dobro mesto, knjige. Dobro. Kažem, ja sam ovo doživala malo ko priliku i da se odmorim, pravo da vam kažem, nešto nisam verovala u ovaj smak sveta, mnogo ih je već bilo do sad. Naravno, mislim, mora da se maže čovek, žena, da izgleda uvek lepo. Puder, karmin, mogla bi odmah da ga stavim, češalj. Krema, obavezno krema. Ne, ne, ponela sam kartice kad izađem, prvo da mogu da uđem na prvu, ovaj, da me pusti. Znači da se ukucaš, da si došla. Da. Dobro. I kartice, ako rade aparati, trebaju mi pare. A ponela sam i ove za popuste. Oduzetio je sve kartice. I ove, iz mojih omiljenih prodavnica, pošto mislim rasprodaje posle smaka sveta su sasvim sigurne. Obavezne. Da, da. Molim da se obrati pažnja. Moja torba je ekološka. Pravljena je od skinutih reklama, Majo. Da vidim, da vidim. Da, da, od skinutih reklama sa ovaj zidova. Još to je dobro. Tako da u ekološkoj torbi se nalazi šta? Pošto sam ja osvedočeni hipohondar, nešto malo lekova pridrživana. Onda... Majo, ovo će ti se dopasti. Nekoliko čajeva, univerzalnih. Ovaj se zove Radojko, služi za radost. Jeste. A imam negde i onaj koji se zove Zdravko, služi za zdravlje. Da, evo su. Evo ga. Njoj nema pomoći. Sve, nema pomoći. Čekaj, ovo je biljka, šta sad? Radojko. Znači, to sve radi dobro. Ponela sam jednu maramu. Kad imam drugu maramu, imam dve preslake. Znate, samo skinem maramu, imam drugi dizajn. Dobro. Ponela sam, rekli smo, e da, ako neko kažeš niste ponele pribor za higijenu, takve podrazumevajuće stvari ne vadimo iz torbica, to smo naravno ponele. Mi u menopauzi nemamo taj problem.